Kada pričamo o osnovnim pitanjima vezanim za ishranu, postoji nekoliko glavnih pitanja na koje je teško dati odgovor. Da bi saznali kako, kada, šta i koliko jesti, prvo se zapitajte kakve su vam sadašnje navike u ishrani i da li želite da ih promenite. Ako ste se odlučili da zdravije živite, naoružajte se strpljenjem i upornošću i pogledajte savete koje stručna lica u zdravoj kuhinji preporučuju. Sada smo pokazali kako se pripremaju namazi na hleb. Znači, prvo smo napravili hleb, kako izgleda jedan zdravi hleb od integralnog brašna, i napravili smo par namaza da bi se izbjegle gotove paštete i industrijski proizvodi, da naši posetioci nauče kako se pravi zdrav namaz na hleb. Radionice koje organizuje Udruženje Život i zdravlje su uvek posećene. Nešto veće guže se beleže prilikom pripreme i degustacije zdrave hrane. Mi se često zapitam da li oni dolaze samo da se zabave ili stvarno interesuje, stvarno imaju nameru da promene stil života da bi zaštitili svoje zdravlje. Nažalost, jako mali procenat prihvati. Mi se stvarno trudimo i želimo i sve ćemo im pokazati. Ako treba i kući ćemo otići da im pokažemo kako da preorganizuju kuhinju da bude zdrav. Ali jako mali procenat želi da promijeni stil života i vidimo da u stvari zato ima toliko bolesti, i bolest počinje sad već od ranih mladih godina, tako da bi bilo zaista bolje kad bi prihvatili naše savete. Zdrava hrana jeste neophodna, ali je skupa, no instruktori iz zdrave kuhinje tvrde drugačije. Pa ako uporedimo sa tradicionalnom ishranom, onda je jeftinija bar za polovinu. Ako se odlučite da se pravilno hranite, primetit ćete da imate više energije i vitalnosti, da ćete održavati telesnu masu koja vam najbolje odgovara, da vaš imunni sistem postaje sve jači i napreduju vaše sportske performanse, da se usporavaju efekti starenja, kao i da će vaša sposobnost koncentracije biti povećana. Najbitnije od svega je da ćete izbeći ozbiljne zdravstvene probleme.